Šta je u principu PMS? Znači, naš organizam se u ciklusu u prve dvije faze priprema za trudnoću. Jel? On je sretan, jajna stanica se sprema, jajna stanica se zrijeva, u to vrijeme mi imamo hrpu novih ideja, stvaramo nove projekte, znači rađamo sve nešto prema van, sve to ide divno, krasno. I onda u drugoj fazi ciklusa kad bi mi trebali zanijeti, ako ne zanesemo, a organizam se toliko veselio da će on sad u sebe primiti jednu bebicu i da će se reproducirati, jel? I ako se to sve skupa ne desi i ako to sve skupa krene propadat, onda nastane jedna žalost u organizmu. Joj, gle, meni je moja jajna stanica propala, ja sam se toliko pripremala za tu trudnoću, a sad ništa, ode sve. I u tom jednom žalovanju mi krenemo žalovat ne samo za tom jajnom stanicom koja je propala, nego krenemo žalovat za svim našim propalim projektima, svim našim propalim idejama, planovima koje smo imali u životu. Što više mislimo da imamo takvih propalih prilika koje smo propustili u životu, to nam je jači PMS. Pa možda ne bi bilo loše da u principu ne vraćamo se svaki ciklus u prošlost. Ajmo gledat šta imamo sada i šta bi mogli napraviti novo. Ajmo gledat, dobro, ovo nismo napravili, možda nisam rodila bebu, ali sam rodila hrpu drugih stvari. I ako okrenemo se tako i budemo sretne i zadovoljne s onim što smo napravili i ne vraćamo se u prošlost, onda će taj PMS biti puno manji ili ga neće biti.